Pozdrav ljudi, evo danas smo na ovom projektu, pravimo septiku. Pa da nastavimo dalje. Koliko ovdje vrabaca ima. Nadam se da ih vidite, evo jedan sleteo dole.
Ja mislim da je za danas dosta. Ima neki pod okolina je, znači neki 40 cm. Ima ovdje dole do najdaljnje tačke. Ne moram da žurim, polako. Imam još nekih obaveza, tako da ćemo danas da stopiramo. Nastavit ćemo sutra. Imam još jednog gosta. Neće ovak mašina mačka. Ajde. Sada. Ne pogrešno. Da. Neće. Evo ovo sam danas izbacio, tako da. Za danas je dosta. Duva lada vetra, neće se razbolim. Tako da. Tako da ja vas za danas pozdravljam. Dosta je za danas bilo, sutra ćemo da nastavimo. Morat ćemo da pokupimo ove lopate i sve to što imamo, tako da i zapratite kanal i vidimo se. Pozdrav!